To znači da ste sigurni da vaša veza traje do kraja juna? Ja mislim, ono, ja ću se truditi stvarno, da, ono, jer stvarno Luna je jedna devojka koja onako baš zaslužuje moju pažnju i onako, i ne znam. Mislim da ćemo potrajati i potrudit ću se da potrajemo i ona stvarno vredi i neću da izgubim i to je to. I naravno, potrudit ćemo se. Znači, ovde su, svašta će se dešavati u zadruzi, ali gledat ćemo da prebrodimo sve to i to je to. Dobro, bravo, treba je to. Ne ježila sam se. Luna, da li si spremna da ostaviš se ovde, da se preseliš u Brus, da se tamo baviš poljoprivredom? Da, da muzen krave to. Ne, ja sam rekao da, ne. Ja mogu Luna, ja da odgovorim? Ne, molim te, znači... Ja mogu ja da odgovorim? Pa ne može. Ja mogu ja, molim te. Ne može. Za Marka bih sve uradila. Jao, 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 jao.